Dobar dan i veliki pozdrav svima. Šone ovde. Danas radimo jednu zanimljivu temu. Zašto je širi korman u prednosti u odnosu na onaj uži korman? I zašto je širi hvat na motoru ipak u jednoj većoj prednosti u odnosu na uži hvat? Prva stvar, da odmah pređemo konkretno znači na tu neku teoriju, pa ćemo posle u praksi da pokažemo, je apsolutno znači kontrola na nižem gasu. Na malom gasu, pogotovo kad idemo kroz grad, kad idemo znači između automobila ili radimo neke manevre, polukružna, recimo baranja, gde moramo da koristimo, ja uvek zovem to policijska ciklistika, zato što policija to radi jako dobro i tu su odlično uvežbani. Taj širi korman nam daje apsolutno bolju polugu. Vidjet ćete da uglavnom veštine koje se rade na motoru, rade se na motorima koji imaju taj širi korman. Sad, da li će to da bude neka Aprilia, da li će to da bude neki GS ili Ducati ili XR, nebitno je. Bitno je da mi imamo taj širi korman. Kod Hebla, znači koji se nalaze na R motorima, racing replike takozvane, jel da? Kod njih je ovo jako teško i praktično oni nisu za to. Nisu ni predviđeni, niti napravljeni, niti konstruisani da rade takve neke stvari. Znači, konkretno govorimo za sport, touring motore, adventure, sport adventure, nakede koji imaju taj neki širi korman, supermoto, to je to. U stvari, da kažemo, realno 90% motora na današnjem tržištu. Tako da, prva i osnovna stvar, prednost je u toj polugi. Jel' tako? Poluga je kod širih motora mnogo veća. Dakle, mi imamo sposobnost da uradimo taj counter steering ili counter balance bukvalno u sekundi, da samo gurnemo motor od sebe. A dovoljno je širok da telo isto tako možemo da pomerimo u stranu. Kod Heblova jednostavno to je nemoguće i laktovi su konstantno pripijeni uz telo. To ćete da vidite na svim, da kažem, RR motorima koji učestvuju u trkama na stazi, zatvorenim kružnim stazama, je li tako? Ili racing replikama na ulici gde su laktovi ili spušteni, kako se oni pravilno voze, ili su ovako podignuti, što ja zovem Lion King, ali to nije ništa uvredljivo. Samo ti motori nisu konstruisani, napravljeni da bi se ovako vozili, već znamo kako, laktovi uz telo, spušteno, pogled dole, itd. itd. U svakom slučaju, bolja poluga, bolja kontrola na manjem gasu, bolji ulasci u neke oštre krivine i naravno kod viših vozača, kao što sam ja ili kao što je moj drugar Sole koji ima preko 2 metra, znači mnogo je lakše za ruke. Ruke se ne umaraju, samim tim opušteniji smo, laktovi se ne umaraju, ne dolazi do kočenja nerava u leđima jer smo uspravljeni, bolji nam je pogled, samim tim zbog položaja koji je prirodan za ove motore i tako dalje. Znači to su sad neke osnovne stvari. Najbolje je da probate pa da se uverite, da sad ja ovde ne pametujem više. U svakom slučaju mislim da je vreme da mi probamo to, da vam ja pokažem konkretno šta se dešava kad bi ja uski hvat napravio na ovom kormanu koji je normalne neke širine, malo širi naravno u odnosu na širinu od odnosu na RR, ali nije ni preširok, normalne. Čak kod S1000R mislim da je korman bio širi u odnosu na ceo motor sigurno. Ali vidjet ćete sa tim uskim hvatom i šta ću sve da uradim kad mi je hvat malo širi. Ajmo to da demonstriramo. Vozimo sada, vidite, sa uskim hvatom. Veliki već problem imam, nije ovo korman predviđen za tako uzak hvat. Laktovi su tu, već imam pritisak u zglobovima i ne mogu da uradim veštinu kao što bih hteo. Ne mogu uopšte da skrenem kako bih hteo. Jako je neprijatno i prvo ne dopada mi se ni osjećaj, ni kako vozim i jako je loše. Evo, ovaj hvat je mnogo bolji, već imam otpušten pritisak na zglobove, na ramenima ne osjećam nikakav umor i mogu da radim veštine i na većem i na manjem gasu mnogo bolje. Poluga mi je dobra, što je naravno teže nego kad se radi u prvoj brzini i kontrola na manjem gasu je jako bolja nego kad je uži hvat. Dakle, širi hvat apsolutno ima
veliku prednost. Evo, videli ste i ovde na ovom uskom prostoru i parkingu koliko je bolje. Možete onda da zamislite kako je kad se to ide nekom magistralom. Evo, da kažemo, posle 5-6 hiljada kilometara kad napravite u nekih 5 dana, vidjet ćete veliku razliku u odnosu na položaj ruku. Isto tako u obaranjima na bržim krivinama značajno je bolje, ali to ćemo snimiti jednom prilikom. Mateja, moj snimatelj, ja kad budemo izašli na magistralu ili na neke ukosnice, čisto da vidite bukvalno ono iz trećeg lica kako to izgleda u praksi kad ja prolazim pored njega. Ovako videli ste ove manipulacije, pogotovo ono gde se koči, a da se ne stavljaju noge dole. Mnogo lakše je kad su ruke opuštenije i šire, zato što može da dođe do manipulacije ovako ukočeno i ograničen je pokret. Najbolje je da probate i da osetite razliku koja je stvarno velika. Ako vam se dopada klip, like i subscribe, 30 stepenije, moramo da idemo. Veliki pozdrav od Šoneta.